Pozdravljamo sve Piroćance, mi volimo da dođemo kod vas i šalimo se da smo se kvalifikovali za državljanstvo grada, koliko smo ovi česti gosti. Danas smo ovde praktično u nastavku programa Pete tkačke kolonije koja je nedavno održana u Dojkincima. A sve ove aktivnosti se odvijaju uz podršku ambasada Sjedinjene Američke Države i Kanade koje podržavaju rad etno mreže i naleda na očuvanju nasleđa i na ekonomskom osnaživanju žena. Konkretno danas na ovoj radionici govorimo o podršci koja je potrebna ženama inače, a naročito sad u svetlu ove pandemije, da se međusobno povežu, da se informišu, da se osnaže i neke od njih da se radno osposobe. I doveli smo vrsne predavače koji će danas u celodnevnoj radionici raditi sa učesnicama. One dolaze iz redova javne uprave, iz organizacija civilnog društva i ono što je za nas najvažnije, iz zanatskih udruženja koje se bave rukotvorinama. Posebno nam je važno što danas želimo da podelimo informaciju o obuci tkanja koju pripremamo ovde u Pirotu. Poslove radionice danas, praktično tražimo kandidate, njih 10 za obuku tkanja. Tražimo žene koje žele profesionalno da se bave izradom tkanjem pirotskog ćilima, koje će proći akreditovanu obuku etno mreže, dobiti sertifikate, a najuspešnija među polaznicama će dobiti razvoj. To sve radimo uz podršku ovih ambasada koje su partneri u saradnji sa gradom Pirotom, koji zaista zdušno podržava sve ove aktivnosti, a sve aktivnosti se sprovode paralelno i u Somboru i u Novom Pazaru, jer smo povezali vaša tri grada kao nekada centre ćilimarske delatnosti sa inicijativom da se sva tri ćilima koja su za sad upisana na nacionalnu listu nematerijalnog nasleđa nominuju i za UNESCO listu. Pandemija nas je sve zatekla i krupnu privredu i industriju, a posebno zanatlije i male privrednike. Mislimo da je ženama posebno teško koje su samo zaposlene i koje iz rukotvorina i zanata pokušavaju sebi da obezbede prihod. Mi nastojimo da uradimo ono što možemo, da im budemo podrška, da se u ovom periodu fokusiramo na projekte. Ovo je upravo jedan od tih načina i da se pripremamo za ono što predstoji. Ova pandemija će da prođe, važno je da sad iskoristimo ovaj period da se obučimo, osnažimo, da se dobro povežemo, da regrutujemo neke nove ćilimarke, one su nam uvek potrebne i da dalje radimo sa gradom na svemu onome što treba da budu neke mere podrške za ovaj sektor da bi bio još snažniji.